Završili smo i petu radnu sednicu u 2022. godini. Počeli smo malo ranije, ali smo je stvarno i brzo završili, tako da još jedna efikasna sednica. I kao što ste i sami mogli da čujete, i oni koji su pratili prenos, uglavnom su to bile urbanističke teme, stambeno-komunalne teme, vrlo bitne i važne za neko dalje funkcionisanje, pogotovo u ovom periodu koji sledi, i pauze koju ćemo imati, znači letnje pauze, tamo negde do septembra meseca, do naredne sednice Skupštine. Ja sam zadovoljna tokom sednice, izvestioc je uglavnom bio naš načelnik Bojan Pešić, uglavnom su to njegove teme bile, i naravno da je tu veoma važna ova prva tačka dnevnog reda, to je izmene i dopuna plana generalne regulacije Pirot centar. Ovaj plan je mnogo bitan i važan, zato je i ova tačka dnevnog reda sa prethodne sednice pomerena za 15 dana za danas, zato što je bilo nekih neslaganja u primedbama i u saglasnosti obrađivača i komisije, i prosto se želelo da se sve to detaljnije uradi, opet preispita, i donete su znači sada ove izmene i dopune, i vrlo je važno za razvoj našeg grada, za taj urbanistički razvoj. Centar grada, mi znamo da je jako opterećen i saobraćajem, da to ima puno i ljudi koji stanuju, i mora se voditi računa i o higijeni stanovanja, i kada se grade objekti, bilo da su porodične kuće ili stambene zgrade, vi uvek morate da razmišljate da imate prostor, zelenilo, da postojeća infrastruktura, mislim na vodovodnu, kanalizacionu mrežu, može sve to da proprati. Tako da mislim da je ovo jako dobro, nije tu bila neka posebna diskusija, međutim, gradonačelnik je jako, kao i uvek, jako lepo to objasnio, zbog čega je znači ova tačka dnevnog reda pomerena sa prošle na ovu sednicu. Naravno, tema koja je takođe pobudila interesovanje i pobudiće naše interesovanje naših građana, to je izmena i dopuna odluke o javnim parkiralištima. Čuli ste da se tu radi o parkiralištima posebnoj grupi, to su dvorišta stambenih zgrada, gde stanari parkiraju svoje automobile, plaćaju mesečnu kartu za to. Međutim, znamo da imamo veliki broj motornih vozila, negde oko 16.000 motornih vozila, to je podatak koji sam juče čula od našeg saobraćajnog inženjera, i prosto imamo velike saobraćajne gužve, i problem nekako bi svi želeli da se parkiraju što bliže centru, da bi se to omogućilo ljudima koji ne stanuju tu. Napravit će se, upravo plan je da se ovako uredi, znači to javno parkiranje, da dvorišta stambenih zgrada, a to je javna svojina grada Pirota, ona o njemu brine, o tim parkiralištima, ona ih uređuje, tako da će do 14 časova uspostavljanje rampe i naravno odgovarajuće naknade moći na tim mestima da se parkiraju svi naši građani, ali maksimalno 2 sata. Vidjet ćemo kako će sve ovo da teče, mislim da je zamisao odlična, ali prosto propratit će se da se vidi kako će sve to da funkcioniše, i naravno javno preduzeće Komunalac dobija tako zadatak da upravlja ovim javnim parkiralištima.